Nismo imali sreće sa vremenom. Kiša nas je pratila od trenutka kad smo se stvorili na dalekom istoku Rusije. U ovom carstvu prirode mi smo gosti. Poštujemo domaćine i sve ono što oni čine za nas. Nisu očekivali od nas Bog zna šta na početku, jer ipak došli smo iz daleke Evrope i nežne civilizacije. Sada, posle nekoliko dana druženja, posle više proba koje smo izdržali, poverenje je maksimalno. Ovaj narod voli slobodu, njihov odnos prema prirodi je čist i uzeće samo koliko im je potrebno. Od prirode zavise i zato znaju kako preživeti. I dalje poštuju tradicionalne načine lova i ribolova. Brezova kora je materijal koji su od vajkada koristili u mnoge svrhe. Od nje su nekad pravili šatore, čamce, alate i ukrase. Brezova kora je savitljiva, lagana i ne tone. Šta uraditi sa ovim parčetom? Привет, Валера! Najpre oblikovati traku širine 10 santimetara. Potom treba je malo zagrejati. Na visokoj temperaturi brezova kora se sama uvija. Valjak je postignut. Sada je to kompaktno telo. Da bi ga učvrstili i sprečili odmotavanje, koristili su nekada kožne vezice, ali mi smo im ponudili lepljivu traku. Krajevi se grubo konusno obrade i naš zagonetni predmet sada dobija konačan oblik. Kroz sredinu valjka provlači se žica. Na jednom kraju je trokraka udica i sada je već jasno da je to varalica za ribolov. Rusi iz ovoga kraja imaju svoj metod i mi ga maksimalno uvažavamo. A metod se zove miš. Ovdje ima mnogo miševa. Miš kada želi da prepliva reku, krene, on je posebna poslastica za tajmena. Ali kako napraviti vernog miša? Vidjeli ste princip. Ovo je miš koji prave ovdje u ovom delu Rusije. Prave ga od brezove kore. Poseban metod. Naprave konus i sa jedne i sa druge strane. Koristi i selotip, ovoga puta naš proizvod iz Grafoprometa. Dobro, to je miš i to je jedna vrsta. Ovdje vidimo drugu vrstu od gume, koji također ima sličan princip. Konus i sa jedne i sa druge strane i veliku trokraku udicu, ovdje se povlači. I recimo treća vrsta, možda i najrealnija, sve isto, ali vidite i krzno. Krzno od jedne njihove životinje koja mnogo je posjeća na vidru, ali mnogo manja. Imaju oni pravi naziv. Kako se zovut? Andatra. Andatra, evo sad su rekli, Kolja i Valera. I sad, kad šta uspe, to su te varalice, to su ti metodi koji uspevaju na njihovim vodama za tajmena. Ovo su sada miševi koji se proizvode na drugom mestu, na drugoj strani sveta,
Evo recimo ovaj proizveden u našoj zemlji, od jednog privatnika i jedan proizvod iz Amerike. Dakle, i drugi razmišljaju na isti način. A gledajte sada, recimo, naš proizvod, Ruža Pač iz Čačka, koji ima svoje osobine koje može da zadovolji upravo te principe. Dakle, ima jedan zvuk, ima oblik i ako se na specifičan način, tako Aco, vodi po površini. Ako se zabaci uzvodno i vodi po površini, ne dozvoliti mu da potone, može se koristiti kao i ovaj miš. Ribolov ovde nikada nije bio hobi, već kao i lov. Način preživljavanja. Leti se bave ribolovom, zimi lovom. Oni love i zbog mesa, ali mnogo im se više isplati lov krznašica. Вот так ставится на соболе капкан. Вот вешается приманка. Андатра, рыба, мясо можно, медвежье. Вонючая. Тухлая, тухлая. И соболь нюхает и наступает ногой и падает. Koliko u tebe takih kopki? Много. Koliko? 200. 200. 200. I kada ti... Igor ima svojih 200 zamki, inače lov je dozvoljen od 20. oktobra 4 dня. i on kontroliše ove zamke svakih 4 ili 5 dana. И буду жить. Охотник. Летом рыбалка. Najcenjenija koža je od samura. Jedan komad u selu na otkupu košta $30. U sabirnom centru u Habarovsku je 60. A na aukciji u Lenjingradu u decembru cena je 2 i 3 puta veća. Za jednu bundu potrebno je 70 komada, za šubaru 2 komada. Ribolov nije završen. Prethodnih dana lovili smo nizvodno na reci Im. Preostao je još jedan deo reke koji nismo posetili. Nekoliko kilometara uzvodno. Voda je znatno nadošla zbog obilatih kiša. Takav vodostaj dozvoljava da pokušamo čamcima uzvodno. Teren se razlikuje. Voda je mnogo brža, obale nepristupačnije. Očekivali smo mladice, ali lenok uvek dolazi prvi. I kada se to dogodi, po pravilu komadi su preko 5 kilograma.
Bio nam je to posljednji dan na vodi. Uslovi za lov mladice sve su teži. Razumljivo i naše šanse sve manje. Tim radi neumorno. Niko još uvek ne odustaje. Evo je. Daj meni. Majke ti. Daj men. Nije otišao još sreće. Lepo. Uvrno se. Sad se umoti. Uvrno se. Super. Lepo, kupo zmaj. Moraš vamo, ja ne mogu tamo da prođem. Ništa, Ja mogu da prođem. Ne užio. Ništa ne mogu da je vrati. Ne mogu. Sve iz mesta mora se izvedi. Samo polako. Samo ukopaj. Evo. Evo, Evo. Ja ću ga širiti, ne mogu tamo. Što ne vičeš, ja mislim ti vadiš sve vreme. Samo polako, Sad će da prokuvaš, ima, samo polako. Ne, Ništa se treba da cigara. Nisam mogu pomaknuti od ozdo sa zemlje, znaš šta znači? Sad ti izaš krv. Polako. I drugo. Sluta ne. Pa što je gubli, dečko? Ajde, smotaj. Bravo! Bravo. Evo ga jedan, ova je большой. Ova je, Dvajetica ko jege, sine. Saša je pobedio najvećeg tajmena u ekspediciji. Bio je težak 20 kilograma. Tajmena i nije tako teško prevariti. Uzet će on varalicu i kad nije gladan. Teško ga je izvući. To su jake ribe. Spremni smo da tvrdimo da jačih slatkovodnih riba nema. Koliko smo izvadili, 3 puta više smo ostajali potpuno bespomoćni, iskidanih nailona. Nama dovoljno. Srce nam je puno. Opraštamo se od reke Im. Njen huk pamtit ćemo za ceo život. Na kraju, kako se rastati? Kako okrenuti leđa reci, tajgi, brnarama? Nesvesni doživljenog, a željni civilizacije, spremamo se za povratak. Momci bre! Nema kod mene. Saša, stavi mi negdje ove 2 zastave. Avantura još nije završena. Čeka nas isti onoliki put nazad. Za divno čudo, ovaj posljednji dan bio je vedar. Oblaci su prošli. Shvatili smo, pa takav je bio scenario sudbine. Ali dobro je, upoznaćemo reku Amgunj po sunčanom vremenu. Do toga dana naša predstava okoline bila je obojena sivom bojom. Sada imamo sunce. San se ostvario. Ono što smo želeli i tražili, tačno smo to i dobili.
Naša ideja da odemo ovako daleko bila je dobra, ali da nije bilo njih, teško da bismo u svemu uspeli. Prvo, šta bi bilo da nije bilo vozača Genadija Jegorovića Martinova i njegovog moćnog Urala? Na našu liniju mislio je Igor Ivanović Semeljakov. Bio je kuvar, inače je isključivo lovac i sakupljač krzna. Pamtit ćemo posebno Aleksandra Aleksejevića Pančenka i njegov prodorni smeh. Mihajl Petrović Žurbil se nije odvajao od nas. Postali smo braća. Nikolaj Mihajlović Pinjegin nam je ulivao poverenje svojom snagom, kao lik iz Tolstojevih romana. Sergej Nikolajević Bezrukov, profesionalni lovac, tih i neprimetan, nama najomiljeniji lik. I na kraju hvala i Valeriju Ivanoviću Semerjakovu. Njegovom zaslugom sve što je dogovoreno je i ispoštovano. I pitaće se neko, zar ste morali baš tako daleko samo da biste upecali ribu? Za mnoge to bi bilo čisto gubljenje vremena. Za druge, pa dobro, hobi. Za nas to je stil života, a možda i sudbina.